Većina postoji. Znači 56 mi imamo. Pa zašto niste sastavili vlast? Pa zato što nismo hteli. Jel tako? Tako je. Tako je, tata. Mi ćemo biti legitimni sasvim i punog legitimiteta ukoliko bismo formirali vlast sa 56. Ima i drugi. A ne samo sa njegove liste. A naravno. A neću da vam kažem ime. Evo imena, jel mogu da vam ne kažem ime? Ću da ti kaže, Čelavi. Niti smo koga zvali, niti smo koga pitali. Ne da Bože da smo nekom nudili novac ili funkciju. Hoće to, Bandić, hoće. Ponavljam da ćemo još dati ovih još 10 dana prilike da, ako možemo da dođemo na taj način do skupštinske većine. Ako se gospodin Nestorović ne saglasi sa tim, Ima ko hoće. Ima ko hoće. ja se i dalje nadam da će on pokazati odgovornost, jer država mora da bude mnogo važnija i grad od njihovih stranačkih, ličnih ili uskih partikularnih interesa. Ne želi, ići ćemo na izbore. Ima ko hoće. Ima ko hoće.